I selo Ravno Bučje? Da. Tu sam rođen, tu sam i ostario. Tako. Koje si godine rođen? 30. godine. Krajem septembra. Sam oko krstovljen. Ne zna se tačno koga datum, jer knjige su 41. Bugari pogorili, a te knjige su bile vođene u crkvu. I kako se živelo u selo kad si ti bil mlad? Molim? Kako se živelo u selo? Kako li se živelo to vreme? Pa znaš šta? Više je bilo ne manje, ali je više bilo poštenje. Da. Ljudi su drugačiji karakter bili ranije stariji ljudi. Oni su se pomagali jedan drugoga. Da. Kad su upali neku nezgodu, onda oni su se pomagali jedan drugo. U slučaju požara ili poplave ili u stoku nešto loše, tu su se jedan drugo pomagali. I mnogo su bolji ljudi bili, mislim, po karakter, po čovečanstvu, po poštovanja jedan prema drugoga. Tako je bilo. A bilo je ponajmanje nas. Više, to je se sve oralo, znaš šta, sa sralo ili plugove, koji malo pare da kupi plug, koji ne, oralo sa sralo. Krave su orale to žito, tu se sejalo ražu, najviše ražu, vas, krompir sadeno i tako. Kukuruz, malo nešto. Jer kod nas je ovdje slaba zemlja, pošna zemlja, peskovita. I tako. Stoka se čuvalo više, krave malo, 2-3 krave, eventualno ovce su čuvali ljudi negde od 20 pa i do 100 neki. Tako, to je se muzlo, prilo se sir, prilo se đavol. Kako se zvaše? Dobro, prilo se belmuž, prilo se maslo se i bučkalo u buće i tako to se to hranili ljudi. Jel ste imali vi plug? Nisam imao plug. Kao dete, ja sam ostao bez oca, siročaj, bez oca sam ostao 46. godine. Početkom 46. godine. Sve koje drva gore za vojsku brao i padne buka i ubije ga. Tako. Nije baš odmah na mesto, ali posle 2-3 dana bilo mu polomljena vrat, glava gore i terali smo ga u Knjaževac, pa Knjaževac Zaječar i u Zaječar je tamo umro. I ja sam ostao, ja sam najstariji sin tu, na moga oca, na majku, najstariji. Znači toliko, a imali sam još jednog brata, on je mladi od mene 33. i sestra, druga 36. a jedna je 45. Ona ostala još te tu godinu i 7 mjeseca pa je imala. I tako to. Koliko ste bili u kuću kad si ti dete bio? Pa bili smo ovako. Pa 2 sestre, 2 braća, 4 deteta i majka i otac, toliko. Znači 6. 6. I tad ste imali od stoku? Od stoku smo čuvali ovce, ali nismo bili mnogo ovce, čuvali smo po 15, 20, 25 eventualno, tako. I krave 2. Kuća bila, znaš šta je od ovdje, to je s kamen zideno i pokrijeno sa slamu, rženu slamu. A posle, ja sam to kupio 64. godine. Pa posle sam sa 68. godine podigao gore ovojna i kupio trep i podigao sam gore na spratovo, tako da imam gore 2 sobice i to je hodnik. Evo, pamtiš rat kad je bilo? Pamtim, 41. godine. Kako je tad bilo u selu?
Pa znaš šta kako je bilo? Pa bilo je dosta, kako kažem, strašno uzbuna i nata. Ja se sjećam 41. godine kad je to bilo, moj otac pokojni, on je bio tu na granicu gore. Na bilo, Sveti Nikola gore, na granicu. I kad je bilo 41. to je 6. augusta, je li tako? A ja sam tamo pozadnje ovu Brdenicu u kuću tamo bio. Isto kuća sa slamom bila pokrijena, to je tako. I on ujutru gore bio na granicu i oni javeo dovude da su ovi Nemci došli tamo, ulezli u Srbiju, na Dimitrovgrad. To vreme se zvalo Caribrod tu. I on dođe od tu dali i malo vojska od ove ozdolo, od Svrliženje, Knježevčanje, nišli od tude. A on gore bio na granici isto. Pa kaže, treba da se povlače. A oni ne znu, noć bilo, znaš. A padne sneg. Sneg pao. I on kaže, ko ima iz ovaj kraj, ko znaje put da ni svede dole do put, glavni put gde vodi za Kalu, Knjaževac. I on kaže, ja sam tu, i on se prijavi i on i dovede gde ispod Mile Guđu malo dole. Taj otac moj svrati tamo u kuću kod nas. I ono još bilo mrak. A struja ne je malo tu. I on uzme, javi se kod nas da ide, povlače se na dole prema Kalnu. I on tu, ja se sjećam, u krevet smo bili probudeni tu, da se pozdravimo, sve to lepo. On se ogrnul sa onoj vojničko dolo gore šatorsko krilo, šljem na glavu, puška, sneg pritislo njega, pritislo sneg i on tu čas malo tu da se vidim i pozdravi i ništa. I od ona, a mi sada radimo, ustanemo, pa uzmemo tu malo smo krave, ovce, svinju, uzmemo toj svinju, vežemo onoj krave, ovce i pobegnemo malo gore, jedno 200-300 metara gore. Tu, tako. I jedan dan tu, još nismo bili samo mi, imalo još drugi još komšije. Sakupili smo se tamo u jednu poljatu tu, da smo tu taj dan sedeli tamo, ložili vatru, no sneg, padlo, oklopilo drveća. I posle uveče se opet vratimo kući. Ali u stvari nije bilo niko da nije neko dirao, da nije napao sve to, ali bilo je strah dosta. Tako. U narod? U narod, da. I kad ti se baš ta vrnul iz... Kao on se posle vrnul, tačno koliko dana, ne znam, 3-4 dana. Išli su tamo prema Niš, ovdje od Kalnu prema Niš. Ta valjda zvano mesto Perišlik, deli tu. Ali Nemci već bili išli u Niš. I oni posle, taj koji je bio komandant, on raspustio to, taj koji kuda je umeo. I on se posle 2-3 dana, valjda 4, ne znam tačno dana, ali tu. Kratko bio? Posle 2-3 dana se vrati, ko je tu. Tako je to bilo. I posle bila okupacija? Pa posle bilo okupacija, zauzeli Nemci, pa posle Bugare, ovdje kao je naš kraj, Bugare su zauzeli, držali tu i tako to. Kakvi bili Bugari prema vas? Bre, do duše, znaš šta, nisu oni tako loše postupovali, baš za nas ovdje, mislim, u Ravnovuče. U Ravnovuče nije tako stradalo, mnogo da su ubijali, neki kad su ti pošli, ovamo su mnogo ovdje tamo pobijeni, paljeni, ne znam šta. A ovdje čuo sam ja da kad su pošli taj Svilircija, taj Bugarska ovdje kod nas, da idu ovdje da ubijaju, da pale, ti čufrenju Bugare govorili, nemo da dirate, kaže, Ravnovuče su dobri ljudi, kaže. I u stvari oni nas nisu dirali ništa ovdje. Tako da niko nije poginuo ovdje, nije paljeno. Zapravo zapaleno jedna kuća ovdje gore, 2 kuće tu, jedna gore tamo, do Aldinu reku se graniči, inače ovako drugo nije bilo. A što u Aldinu reku bilo to? Pa tu Aldinu reka, to je bila njihova
tu je kao granica, Adina reka pa dole Gabranica pa Kalna, tu je ovdje Kalna i ovo Ravnobuće, tu je pripadalo ovam uz Bugoro, kao da smo mi Bugore. I onda je tu bilo granica, ali ovi naši drugi koji su bili Dražini, u Dražini te vojska, ne znam šta tam, kako da kažem, ovi Dražini, oni su tu vodili neku i ubijali tu tije Bugore, šta znam. I oni posle tu su, mnogo su poginuli tam ljudi po Adinu reku. Gde je zapalili toj? A zapalili tam, mnogo su bacali tam i decu i žene u vatru i gorile. Strašno je bilo. A u Ravnobuće nije? Nije bilo u Ravnobuće. A tokom okupacije je radila škola u selo? Ma kako da ti kažem, ama nije radila. Ja sam 30. godište, ja sam tu bio 2 godine u Ravnobuće, tu je bila, gde Mile Guža, tu kuću je bila škola, ja sam tu 2 godine bio, a posle 2 godine sam bio u Janju dole. U Janju tu je imala turska kula jedna, gde ovija Duško, moj zet, tu ima štalu, iznad tu štalu tu je bilo jedna turska kula, tu smo išli 2 godine. Ali nisam završio tije 4. razred, 41. su negde do mart mjesec i mobilizacija i škola je prestala. Tako da tu je, poslije ja ne znam kako se ovije, tačno da ti kažem, ne mogu, ma ko je išao tu u Bugarsko, ne, niko. Posle oslobođenja tu isto. A ne imalo bugarski učitelji ili tako da? Nije. Dobro. A zadrugu ste imali prodavnicu tako nešto? Prodavnicu nije bilo, posle se ovdje malo ne znam koje godine. Tu su posle imali ne znam koje godine, oko 50 ili preli 48 ili, ma ne znam tačno. To smo imali prodavnicu ovdje, gdje bo ja beo ovamo na put, te tu kući malo prodavnica, malo nešto. Inače drugo, nije ništa bilo prodavnice. Ali i malo u Janju i malo tu prodavnica, tu je bilo taj opština, mesna kancelarija za Janju, za Ravnobuće i za Adinu reku, tu jedna, tu mesta. A i dole imalo isto prodavnice, 2. U Janju, ta smo se odatle snadovali, ali nije put je bio loš naš, sa Sanke, sa Skola smo išli volovska kola negde, cela negde, samo onaj prednjišta, zvali smo kolesar. Sa Stoj smo išli da smo se snadovali, ali većinom sa Stane smo išli. Služili smo sa Stane, ove sanke, drvene. Napravimo i idemo za... Nismo brašno kupovali smo kukuruz, obično kukuruz pa smo mleli, mešali sa sraž, a mleli brašno, ili neki put kad ne imalo ni raž, onda samo kukuruz meljemo i odotle napravili smo hranu. Eto tako. A što se selo ovo zove Ravnobuće? To selo Ravnobuće zove se, znaš šta, čuo sam ja od ljudi. Kad je imalo ovija hajduci, bilo hajduke tu. I izašli gore negde, zvano mesta Sveti Nikola tu. Ali bilo ovo mnogo bukova šuma. I oni nazvali tu, što ovo kaže Ravnobuće. Ravne buće bile naš, podjedno. Kao kad pogledaš pšenicu u polje ravno, te kao bilo ovo sa ravne buće, naš. Kako je kaže, ovo ravno buće, kaže. I odatle je nastalo da se zove Ravnobuće. Razumeš? A se znao dakle ljudi došli ovdje je bili od starinu ili? Ma dolazili su neki, a je Spirovci kraj tamo negde, ne znam. Ali neki su i pričali su mi stari ljudi da su ovo na Ravnobuće doseljeno Slovenci, na Sloveniju neki ljudi. A Trnevrodi iz Tursku. Šta ja znam kako je sve.
Ali ljudi su doseljevali tu kad su došli tu, to zvano selo tu, bilo samo 7 kuće. Tu se doselili tu gore i odatle se posle to množio ljudi. Raseljavali se levo, desno. A prvo prili kolibe, tu tako. A na vašu familiju kako je nadimak? Koprivkovci. Koprivkovci, možda su koprive mnogo jeli. Znaš šta je koprive? A slavu koju slavite? Sveti Nikolu. 19. septembra. Ovo je decembra. A je li ima neki tako od stariju generaciju da je završavao škole ovdje u selo, tvoju generaciju tako? Moj deda Lila, takozvani Jovanović, on je imao školu, ali koliko je školu imao, kako uglavnom bio u Janju predsjednik opštine. Znači sigurno da je bil pismen čovjek kad je to vodil tu opštinu. Inače, posle ovije drugi, moj otac ne išao u školu, a čičeve valjda da su išli oni. Ali drugi posle to od nas ovdje neki tu, da su Bog zna nešto završavali, neke škole. Nije bilo. Osnovnu školu 4 razreda. Dobro, ja sam nešto tu i radio sam u Mezdriju, rudnik, pa sam tu neku kvalifikaciju zaradio, stvorio kvalifikovan kao kvalifikovan radnik. Flotacije, posle sam tam radio, kad sam ovo zatvore, bio sam i u Majlempek, tamo radio malo u flotaciju i tako. A ja znam da ima jedan malko postar od tebe, a bil je završil Golevu školu. Velja Simonović. Velja Simonović, znam ga. Njegov otac i moj otac su braća, drugi braća. A njegov deda i moj deda su braća rođeni. Znam ga Velju. On je u Beograd tamo. Znaš ga ti njega? Živ je se on, 28. 28. Znam ga, familija smo vas s njega. Kažeš, radio si u Mezdreju, rudnik. Da. Gde je to Mezdreja? To je dole od Janju malo niže gdje onaj put ide za Crnevr, Table. Gdje je put malo bolje asfaltiran, ide tamo za Babin Zub, za Jalučka ravnište, gore. Hotel, si bio tam neki hotel? Znaš, tu. Pa tamo taj zaseok, u te kućice od onaj mosta tamo gore, ne znam, ima 200-300 metra eventualno, neki tu je. Tu ima i kuće? Ima i kuće tu, šta? A vodi se pod Janju ili pod Crni Vrh? Po Crni Vrh se vodilo valjda. Tam je Mezdreja. I tu je malo rudnik? Tu je rudnik, uranijum. A ja nisam radio, malo sam radio katane, ja sam radio u pripremno odelenje, tamo sam mleli onu rudu, znaš. Smeljemo ovdje kamen pa posle da ga napravimo kao brašno. U laboratoriju ispitevalo se to. Bio sam, pa posle kad se to zatvori, pa dobro, ono se otvori se dole u Gavrunicu jedni, pa po Kalnu, to je pripremno odelenje, ja sam ostao tu da sam radio u tu flotaciju posle tu, u tu fabriku. Posle kad se to zatvori, tamo ovam badimo po Gavrovnicu, gore, dole i ništa. Rastvori se rudnik, raspovede i tako. A u jamu sam malo rodeo, kad to stane pogon ovamo, ta fabrika ne melje, onda išli smo u jamu tamo, radimo malo kao pomoćnici tamo. Vozimo vagoni ili sa bravari idemo namestimo cevi tam, lutne, zbog prašinu i tako. Kako bilo u rudnik da se radi? Pa teško je, teško je prašina, dosta je nezdravo bilo. Ali evo, dosta su otišli, malo smo mi ostali, jako malo ljudi. Kad se dojde u rudnik, kako se pozdravljali? Sretno. Da. Kad uneš tam nekoga da se vidiš i kako to zdravo, sretno pružiš ruku i tako. Tako se pozdravljaju. A za taj posle, kad je otvoren uranijum u Gabrovnicu, rudnik veliki, jel si bio na otvaranje? Ma jok, ne. Kad se to otvoralo i dole nisam bio. Ja ga monuju iz prvo vreme, gledaj, idem, treba daleko Gabrovnice dole, ja idem sa biciklu, a
dole da me teru u jamu da idem, men se ne radi tam u jamu, ne mogu da idem tam. Oni me, prvo, radio sam nekoliko dole, ne znam koliko vreme, još ne beše da radi, ta separacija počela da radi, a da idem u jamu, ja tamo u jamu nisam išao, ne mogu da idem tamo, rekao, voda kape, tu i tamo, oni me izbacao vam na površinu, te sam radio s polja pred jamu tu i čistimo onoj gradju, koru skidamo i to je tako. A nisam imao trvara. A posle kad zatvoren rudnik, je li se pričalo nešto što je zatvoren i tako to je? Pa pričalo se negde kao da je to, da u Sloveniju više ima tamo ruda, da je bolja, bogatija nego ovaj ovdje. Da se to zatvori. Šta ja znam kako je to je politika. U stvari, da ti kažem pravo, i bolje što je zatvoren. To je nezdravo. Uraniju, šta znači? Jesi čuo ti, znaš. Glavno komanda je bilo tamo Vinča. To je blizu tam Beograd neki. Ali, znaš šta? Vrlo malo smo ostali koji su živi. A koji su to radili i po jamu duže vreme, to je sve otišlo. A i ovi koji su dolazili sa strane neki inženjeri, tehničari, ne znam sam, oni još brže su propali, otišli. I kod nas ovdje postoji ovaj rudnik, ruda uranska. Evo kod nas ima ovdje u toj Ravnabući, Staru planinu, sve to. Ali mi smo tu rođeni pa smo kao i navikli, znaš. Da smo malo otporniji. Znači u rudnik nije imalo mnogo sreća. Šta da je imalo? Nije imalo mnogo sreća. Nije imalo. A se nadal narod ovdje kad se otvori rudnik da će da zaradu pare da bude dobro? A drugačije, sve to se zapošljavalo, sve radilo. Mnogo je se radilo. Kad je počeo rudnik da radi, znači sve to je bilo aktivno da se zaposli, da ima platu, da ima tako to. Ali u stvari nije se ni znalo šta znači uranijum, šta znači to. Da je štetno? Da je štetno, da. A kaži mi, ti se zoveš Divko, ili tako? Da. To je sad retko ime. Retko ima, malo to ima vi. A ja to ime van Kalanski kraj ne sam čuo da ima. Sad ovdje u Ćušticu, u Kalnu, ima. Janju, Ravnobući i toliko. Šta znači to ime? Znaš šta, to je tako ime na neku divnju, na neki divljač. Tako da su ta imena otporna na bolest, zbog toga su taj imena krštila. Ili Divko, ili Jelen, to je na taj divljač. Zbog toga to je. Je li imalo još neko teka ime, divljač? Imalo je takve imena. A koji ti dali ime, kume ili roditelji? Ma neka tu i ujnali, stali nam, čuo sam da je ona predložila to da ga krste Divko. Na duška prebaba neka tu. Imao sam još jednog brata pred men, pa umrelo, oni kažu da se ga ovoga da krste Divko na divljo ime, tako da budu otporan na bolest. I u stvari, eto, još sam življa. 300 godišnje, 86. Sad još malo, još mjesec dana da napunim. Ako budem živ, ako ne ništa. Znači, po toj verovalo se tako kad se neko dete potika? Divljo ime, posle sljedeće se krštevao. A znaš šta, ljudi, to je, da li je to tačno, da li nije, ali eto. A na tvoju decu koji daju imena, ili vi ili kum? Ama mi, ko je to? Ko je to? Mi smo bili sirotinje, da praviš kuma, da tu. Kako kažeš u mestu kantarao, ti ideš, prijaviš ga i kažeš ime kako hoćeš i tako to. Dobra, ovdje u Selovo Zavećina koja je? Đurđev dan i Petkovica. Đurđev dan to je 6. maja, a Petkovica je to 27. oktobra. To je tako. To je tako, znaš šta?
To je toliko bilo ljudi tu naseljeno Ravnobuće, imalo oko 100 kuće. I mnogo ljudi je tu imalo, i kad to bude na Đurđedan ili Petkovica, to mnogo ljudi se dolazili sa strane. Prinosili i Granka, Slava, slavili ljudi, tako doli u gostu. A sad to nema ništa, vidiš, ostali smo bez te kuće. Sad nema ništa o toj. Nema ništa. A je li malo neka još slava kako sa Borovak da se zberu? Kada to je bilo? Bilo negdje ako bude neka svadba i tako, tega se ljudi sakupljali. Inače onako posebno nešto, kad bude nešto naređenje od mesnom kancelariju, od Knjaževac za neki zbor, onda pozivu se ljude na zbor da se nešto dogovori, tako. Inače da onako neka proslava bila, nije bila. Dobro, mi smo sad išli u ovaj centar sela, onaj zgrada što sad padla. Da. Šta je tu bilo? Ovo ovdje, pa škola. To je 48. valjda, 47. je počeo da pravi, tako nešto. Tu smo radili, ja sam dete kao dete išao da sam radili tu. Samo škola ili zadružni dom kao? Škola bila tu. I malo tu, znaš kako je, imalo 6 razreda škola, djaci. 6 razreda tu u Ravnobući. A posle samo 4, u Crnogori je malo tam 8-godišnja, tam su išli, koji su već završavali, mislim, 6. i 7. i na gore. A posle su zatvorili u Crnevr, onda u Kalnu, eto i u Kalnu nema ništa. A tvoja deca gde išli u školu? Moje dete jedno je išlo ovdje, a posle već ova druga Ljubinka še dole što je. Ona je u Kalnu bila dole, u Kalnu išla. Imala autobus, odavde idemo peški do Janju, autobus do Kalnu, pa dole internat, a dole su spavali, pa ajde u subotu uveče i u petak kad kako dolazi kući, pa u ponedeljak pa. A zadruga, prodavnica ili malo u selo ovde? Ovde. Pa ti kažem, i malo je tu i malo nešto. Ne znam koliko vreme je trajalo tu. 2-3 godine nešto, pomalo. Pa ne je malo tu ništa, samo da imam malo nešto sol, šećer, kukuruz, brašno, tako je nešto, buća malo. Bilo siromašno i ta prodavnica bilo tu. Većinom sam nam dali od dole, od Janju. A koji imaju i konja išali po Kalnu doli tu tako da nosi, na konji. A video sam gore na zadružni dom tablu Udruženje građana Ravnobučani. Pa to je posle tu i kobajagi da to održavu, ali to je niko se nije interesovao, grdna zgrada, to je bila lepa, evo, dozvoljeno da se upropasti to. Koje je pravil to udruženje? Pa to su tu Ravnobučani koji su bili, neki bili tu i to vreme je bilo, znaš kako, imalo ovi komunisti, ono, pa negdje tu tamo vam, kobajagi to da bude tu kao zadružna zgrada, ovo je Ravnobučka zgrada. Međutim, ovdje se i oni posle bunili tu i škola, to je njihovo, šta ja znam. Nije ništa mogu znati urađeno. Uglavnom, dozvoljeno je da propadne. Da propadne ta zgrada. Svud su sela ostala pusta. Mane odek Ravnobuće i ne znam, Crnevrje, Janji i ne znam šta. Evo na dole ova druga sela prema Knjaževac. Vidiš, na dole su ljudi ostali sami starci. Sve otišlo Zaječar, Knjaževac, većinom Zaječar. Zbog zaposlenja, zbog škole. A sve škola se i završavalo. A što vaši otodili u Zaječar, a ne u Knjaževac sve? Zaječar je viši industrijski grad bilo. Dole mnogo imalo fabrike za poslednje. I da se vraćali neki? A, slabo. Slabo. Vraćali se neki malo starci ljudi, da tu i po neku godinu žive, pa gotovo. Inače, mladi niko se ne vratili. A crkvu u selo ste imali? Ne imalo rano. Imalo neke zavećine, potom pao neka malo, ali glavno crkva nije imalo. Šta je malo od zavećine?
Pa i malo to zavetljene, ovdako odmah, kad je tu prema ovoj, do puta nam. To je bilo mala Bogorodica i tako. Vrlo to je malo, malo se ljudi sabirali negde, po 5-6, po 10 tu ih. A tako kad neki umre za krštenje, za svadbu, odakle zvali popa? Pop je malo ranije, ali u Berilovaci su bili taj pop Viktor, Rus jedan. I odatle je dolazi. Rus. Odakle on? Pa pobegalo tu negde, ja imao neku školu i on je tu bio kao pop. Viktor, dosta godin bio tu. A on je tu dolazilo kad treba da se sveti voda za slave, onda ako umre neći i tako to. A posle? Pa posle sve to su pomrli, svega tu ima i Stemsku jedan tamo, prema Pirot. Da on tu, kak potreba uvek, ako umre neki potraže ga, da on dolazi taj tu. A vaše selo je ovako razbiveno skroz? Pa jeste, razbivano. Ljudi kod je malo imovina, nešto tamo su pravili kuće, vode i malo odlično, ljudi se naseljevali gde ima izvor, gde ima voda i tako to. Kako se zove vaša mala? Pa vaša mala, ovo je reka ga zovu, reka, Porečanci tu. Inače ovamo gde sam ja bio, u ovaj potok ovamo, to se zvalo Mala Ošli dol. Kako? Ošli dol. Čak nema tam nijedna kuća. Koje još male imalo u selo? Kosmaleli, pa i malo Karapanđini gore ovam prema Aldinu reku, pa onda i malo Krivrd gore. A što znači toj Karapanđa? Pa taj mala se zvalo Karapanđini, a za što su ga zvali toj Karapanđini, ne znam, to je neki tu imao i oca, kako su ga zvali, da li je Karapanđa, neki bil, kako li je, uglavnom Karapanđi ga zvali tu. I Krivrd ovamo, od Mile Gužup ovamo desno, Krivrd pa ovija uz reku se zvalo Porečanci i tako to. I sve odvojene kuće bile? Sve odvojena kuće, slabo. A kako kad se treba zberu za nešto, za dogovor, koji to je obaveštavalo? Bar birov, neki tu. Imalo tu i jedan čovjek koji je za to bil kao, valjda je nešto plaćeno, valjda, i on kad bude naređenja zlodili, on prenese ovdje i zvano me izgleda na brdo negdje zgodno ovam i zove. Ajde svaki da dođe na zborno mesto, a zborno mesto se znalo gdje je, za neki dogovor. A gdje je bilo zborno mesto? Zborno bilo ispod Mile Gužu, malo dole jedno 100 metra. Tu kod jednu kuću malo. Petar Golubović se zvao. To je daleko bilo odavde? Odavde, pa nije daleko koliko je gore ispod Mile Gužu tu, šta je tu? Išli ljudi. A ovdje imate i ovaj prevoj Sveti Nikola? Da. Je li to kao prelaz bio za Bugarsku ili? Tu kaže ranije da je malo isto prelaz tu i kao carinarnica tu i samo. A to i kad je bilo, ne znam. Uglavnom tu ima put isto gore. I od tuda Bugarije ovija. 2-3 godine tu je prave gore. Sad 3. septembra treba da bude gore. Dolaze Bugara od tuda ovija, naše od ovdje. Praje ručak gore, malo vidjenje, veselje, nešto malo tu. Ja nisam bio, ali... Komšije, ali malo da se svađaju, da se raspravljaju, da... Pa dobro, bilo je nešto, ali nije bilo kao sad. Više je bio dogovor sa ljudima. Više su se pomagali ljudi, razumeli jedan drugoga. Drugačije je bilo, sakupe se ljudi, pa priču, šale se, sve lepo priču. Međutim sad, dobro sad i nema ljudi, a i koji ima, pogotovo ovi mladi ljudi, znaš šta. Njih više ne interesuje ništa tu. I samo da imaju kola, da se dobro obuču, pojedu i da imaju kola se voza i tako. Ali malo možda braće da se posvađaju oko imanje. A, bilo je. Ali nije bilo, mislim, takvi smrtni slučajevi.
A i malo svađale se, obično. Ono mnogo je malo sad na nas po 5 sina negdje bilo. Pa se delilo. I kako se delilo imanje? Pa delili se, dogovarali se ovdje za tebe, ovo će da delimo, ovo je za tebe, ovo je za meni, tako to. Ali to je otac delio ili ste oni delili sami? Pa koji je malo otac živi i on ju učestvovali, i otac i ovije sinove. Mora po dogovoru da se bude. Dobro. Obično ljudi, obično je dobro se završavalo. Dobro je bilo i svađa negdje i to tako, ali obično je neki postojalo dogovor. Ali malo nekad braća da se posvađaju pa da ne vreve međusobno. Ali malo i to, i malo. Pa i sekcija ima tekaj. I kako se mirili posle? Pa neki se mirili i neki si do kraj tako. Pa da. Ponosi i sek tekma ima. A kako se svadbe prejile odavna? Pa svadbe se prili kako se prilo. Pa gajde, ovo je gajde, znaš, što si vidjeli, čuli toj. I tu pante, to je te, a bre, debre. Za jedan dan je gotovo. Gdje se prejile? Pa gdje? Ako je devojka, ona ide kod, odakle je taj muž njoj, tu do vode i tu se prilo te svadba. A prvo idu za nju, ujutru tam pa dovedu, pa uvečer neki prave za jedan don, a neki sutra tek dolaze on i ja. Odi devojku, ljudi ovamo u gosti i to tako. Pa to je šta prije, to nije se toliko prije, to se zna što, to je najmalo, to nije to vreme, ovdje ne malo, neki je možda nabavljao vino, neki nije, nego rakija, ladna, pa grejala se rakija i to je tako, ovca se zakolje, to nije se peklo, nego se kuvalo, u kotelu obično. Ali se jelo, tu je pilo i tako. Samo bilo je, znaš šta, ranije je mnogo bilo zdravije hrana. Nije se prskalo, sve to je bilo zdravo i voće i povrće, ovo i krompir, pasulj, gradinstvo, to se nije prskalo. Sve je bilo zdravo hrana, vazduh zdrav. Tu, nazaj, kad sam bio kao dete, pa danas budem tam sa sobče, čuvam ovce, krave, šta bilo, i ono do nas projde avion, to se vreme zvalo aeroplan. I mi uvečer dođemo kod roditelji i kažemo, bre, da nas prođe aeroplan, kaže, mi ga gledamo, on nisko ide, avion. A u nedelju dana jedan put je prošao možda. A sada gledam neka je produkt za 24 sata, možda 200 aviona. I eto. Da li žena da bude mlađa, starija? Pa zavisi kako, ali obično da bude mlađa malo. Obično sam gledao da si bude jednogodišnje, ali sad kod kako, kude kako. Uglavnom mnogo se poštovalo to vreme roditelji i stari ljudi. Znaš kako je, to nije bilo toliko se poštovalo taj muška stran. Kad dođe muško stran i ulezne u kuću, žene ako sedu, sve ustanu na noge i onda kad ulezne gosti, pozdravi se i sedne, onda ne sedu. Ali malo neće da otide da bude zet. A i malo i to je, da. Pa i ja sam bio, ali nisam mogao tam da dotrajim. I kako kad otide neće da bude zet, koju slavu slavi, jel si svoju, jel taj džavi? Tamo gdje otiše na zet, kod onu slavu, tamo slavi. Je li malo neka devojka da pobegne za nekoga da... I malo i to je, ima i malo. I kako se to je dešavalo? Pa dešavalo se i to je. A i malo je i drugo devojka, pa kad otide tamo ono brzo se porodi. Znači to je malo neki šverc, kao i ranije, kako i sad što si je, jel tako? Jel tako? Pa znaš kako je lepa kako. A u vojsku gdje si išao? U vojsku sam bio, prvo sam 50. godine sam otišao sam u Prištinu. Tamo sam bio 2 mjeseca i 10 dana. Onda u prekomandu ceo bataljon za Valjevo.
U Valjevo sam bio tam 4,5 mjeseca. Odatu prekomandu za Požegu, tam mužičku Požegu. Bio sam u taj korpus narodne odbrane. I tamo sam bio najviše, pa sam bio u Čačaku, u Užicu, tu tako. Lučane. 30 mjeseca sam služio. I kako je bilo u vojsku kad se otide? U vojsku, znaš, bilo opasno. Mi smo odili ovdje bosi, znaš. Pa noge se ispucale pa pocrnele. A ono tam operemo noge u onaj škaf. Ono noge prljave, ne prljave nego crneo zdoli, ispucalo se. Pa čas pa zajebance, pa noge za pregled izbacimo, ono noge crne ispucale se. Pa se vraćaju dole da peremo, ono ništa. Pa zajebance, to je vreme bilo zajebance dosta u vojsku. Ali vi se ne su sve u vojsku smejali zbog govor? Zagovorili, jok. Obično smo govorili srpski, ali baš da nije pravilno, ali mnogo se to vreme služilo kad sam ja bil po 3 godine majku. A sad nema ništa.